mi je za prvi put da izlažem u Sloveniji i mi je jako drago da sam to u Brežice. Predstavljam se sa 30 radova u bronzi i mramoru, koji su predstavljeni figuracije u nekom delu ciklusu sopstvene emocije koje predstavljam preko sve ove figuracije. Naslov ove izložbe je Pogled u nebo, tako da svaka skulptura sa svojim emocijama sačinjava ovu izložbu. Sve ove skulpture su rađeni etapno, tako da je prvo u glini, da dođem do jedan koncept koji sam lično ja zadovoljen od toga, pa onda razmišljam u kojem materijalu će da bude najbolje predstavljena ta figuracija, taj koncept koji što sam već zamislio. Tako da smatram da je to dobro se snalazim u predstavljanju i da odabire materijale. Odnosno, da li to će da bude mramor ili to će da bude bronza. Znači, kao što sam rekao na samom početku, to su ženske predstave na ta figuracija koja svaki ima svoj pokret, a preko svog pokreta predstavlja neku emociju. I to bih rekao da, evo nekoliko spomenuto je tu zadovoljstvo, tu je spontanost, tu je isto i pogled ka suncu, pogled ka horizontu i pogled u nebo koja i sama ova izložba nosi naslov ove koncepcije. Ove skulpture su rađene u zadnjih 5 godina, tako da je ovih 30 radova su nastali u baš jedan čudan period kad je bila sve ovo korona oko nas i ona ekonomska kriza i tako da imao sam više mogućnosti da budem više u ateljeu i da osmislim ovaj koncept i predstavim na sloveničkom javnosti. Materijal koji imam od novih predstavlja u ovim skulpturama, mene više mramor je, kako reći, moja strana. Tako što je ovaj mramor je iz Prilepa, to je blizini Štipa gdje ja stanujem. To je grad u Makedoniji koji je izobiluje sa ovakav beli mramor koji je, mogu kažem, posle Carrare da je sa takvom belinom i takvom značaju. I tako da prvih sve skulptura sam radio u mramoru, evo zadnjih nekoliko skulptura već sam se izraženi u bronzi. Smatram da moja forma, moja koncepcija isto dobro se snalazi i u tog materijalu bronzi. Sa različitim patinama koja daju jedan novi kolorit i jedan drugi kolorit za razliku od mramora. I moramo još jednom naglasiti da mramor je ipak moja strana. Želio bih reći da ova izložba, Pogled u nebo, je prethodnije, prošle godine bila izložena u Galerija Meštrović u Splitu. Moje većinom izložbe su bili i u Crnoj Gori, i u Berlinu, i u Parizu. A učestvovao sam na više grupnih izložbe, tako da u Egiptu, u Indiji, u Srbiji i Austriji, znači većinom država gdje sam se predstavljao sa mojih radova. Imam i nekoliko monumentalnih skulpture koji su postavljeni neke u evropskim državama. Tako da većinom ima izloženo u većinom, evo ću naglasiti, većinom države gdje su postavljene neke su bili u trajnom kolekcijama galerije. V Posavskem muzeju Brežice bomo tega septembra v bistvu predstavili pri nas mednarodno razstavo našega kiparja iz Makedonije, iz Severne Makedonije,
ki se tu predstavlja s 30 skulpturami v bronu in v marmorju. Same skulpture so manjših dimenzij in so nekako tudi bolj intimno pogojene. Skulpture govorijo preko svoje forme in glavna tematika teh skulptur je človeška figura. Človeška figura pa je v bistvu pri tem avtorju predstavljena nekoliko drugače. Gre za figuro, ki je poenostavljena na enostavne forme in potem nekako z linijami upodobljena moč premika oziroma giba in tudi nekakšna tenzija v sami podobi. Figure so predstavljene v dveh različnih materialih, v bronu in v kamnu. Kamen je v bistvu pogojen tudi z samim avtorjem, od kje prihaja iz Severne Makedonije in v bistvu predstavlja dela v avtohtonem makedonskem materialu, to je prilepski marmor, ki ima značilnost, da je v obdelavi izredno mehak in daje take zelo mehke forme, kar se tudi vidi na sami skulpturi na naši razstavi. V bronu pa je v to razstavo v bistvu z uporabo brona pripeljal nekakšen občutek barve oziroma element barve, ki je nekako popestril celotno to črno-belo estetiko, ki izhaja iz marmornih upodobitev figure. Sam bron je različno oblikovan, saj gre za različne tehnike patiniranja, ki vsaka po svoje drugače preoblikuje elemente bronaste plastike. Tako da vnaša ne samo eno barvo, ampak različne odtenke zelene in tudi rjavih barv. Poleg patinacije pa je tudi prisotna različna obdelava grobosti oziroma gladkega videza same plastike. Pri bronu lahko opazimo tudi dodatek podstavkov, ki so v kamniti tehniki, v različnih kamnih z različnih barv in tudi različnih tekstur. Z veseljem smo se odzvali pobudi Nikole Franiča, da predstavimo tudi v Sloveniji, v naši galeriji dela Nikole Smilko. Mogoče še toliko bolj, ker je res ta regija tudi povezana s Severno Makedonijo. Smo povezani tudi preko naše častne občanke in donatorke, žal že pokojne Alenke Gerlovič. In nekako se ta vez ves čas na različne načine širi ali pa recimo tudi razvija, tako da se nam je zdelo odlično. Zdaj sem pa še posebej vesela, ker gre res za krasno razstavo in verjamem, da bo to vejo umetnosti približala številnim.